Kroz pijacu u Bogatiću, četvrtak je 16. maj 2024. godine i danas ću da napravim jednu relaciju kako sam to nekad radio, za tu relaciju za koju mi je trebalo negde oko 2 sata da prođem kroz pijacu. Sada sam to uradio za nekih 30 minuta, a razlog što mi je za tu relaciju bilo potrebno 120 minuta ili 2 sata je velika gužva i velika poseta. Inače, pijace iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, sve su tanje, sve su manje posjećenije, sve manje ima prodavaca, a i manje kupaca. Dakle, nestajemo, gasimo se. A je cveće, hej! Pa i ono se raduje proleće, jel tako? Normalno. A, da vidimo kako i je. I mi se radujemo ženama kad se ovaj razgoliće. Pa dobro, cveće, sveže. Nema, nisam ja mačvan i ni iz dublja da ovaj radi prevara. Jeste, dobro, ekstra cveće. Idemo dalje. Zdravo. Inače, danas se održava i manifestacija u Bogatiću, pa je posjeta malo i pijaci bolja, a festival je festival listića, cveća i meda. A to, o tome ću u drugim video prilozima, jer sam ja baš ovdje danas podosta video materijala snimio. A da bi bili u toku kad ja objavim nov video sadržaj, da bi vam stiglo obaveštenje o novom video sadržaju, lajkujte, zapratite ovaj YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Ne košta vas ništa, a meni puno znači. Zahvaljujem. Jes, ovo su železnički krastavci. Sve železnički? Jes. Eto, vidim. A pošto je paradajz? 150. 150, da li nije kao onaj u Šabcu? Nije. Pravi. U Šabcu sam ja kupio paradajz pre 15 dana. Eno ga u frižideru, još nog. Ej, pa to je. Od računa da ne odvalite zube. Plastika. Dobro. Moram i da pitam, jel tako? Tako je. Ide li prodaja? Ide, dobro je, kako ste vi? Dobro, sad ćemo malo zabeležimo cene i to je to. Da vidimo što kaže.
majmunska posla, 100 dinara. Krompir 150, jagode 300. Pa šta ima generacijo? Ovo još možda vidimo. Još malo paprike i paradajza. Ide li prodaja? Slabo. Ide. Ne ide pa stane. Dobro, sve mora da stane. Šum mora da ide. Samo što ovaj pustio muziku, kod kuće ne sme da sluša muziku od žene, pa onda nas ovo maltretira. Ja moram brišem ton. Kaki lepše. Ovo je najbolja roba iz Badovinaca. Ovo kaki je. Ovo je paradajz kao da ide u teretanu. Ide u teretanu. A kaki si dobar. Jevi ga. Ali evo mogu stajati. Stajati, pa moram. Brata pozdravim. Pa stvarno imaš robu ludački. Jao. Ovo je lova iz Ade. Ima svega, jesi. Sao ko. Au. Jeste najbolji. Vidim da si prodavao dobro paradajz i u Badovincima na pijaci. Jes. Ajde malo prekinem snimanje. Jel, hoćemo sad malo o litijumu. Da, šta misliš o litijumu? Pa šta ću misliti, taj otrovnik ide dalje od Srbije. Kaka lepa Srbija, prodadoše sve. Prodadoše, sve nam prodadoše. Znači, Kinezima dadoše. Kao izgrađujemo mi puteve, a 99 godina ću Kinezi da naplaćuju putarinu. I dotle ću propasti, više neću reći ništa. Ni Srbija, ni puteve. E, snima čovjek kako brimo pare, kako je. Jake pare. Treba snimati oni što broje što prodaje državno. Bravo. Dobar. Evo, retko, dobar. Nije te bilo dugo. Pa nema ovo šta da se traži. Je zdravio dobro. Standardno. Ide li prodaja, reci mi? Ide pomalo. Dobro je. Pomalo, ali nije ne. Pa nema, narod. Iza nema, narod. Epidemija para nema. Para nema, je. Ajde, vegan. Prikad, ide malo, kaži nešto. Nema šta da kaži. Nema, tačno, tačno. Ajde, pozdravljam vas, nema, pobegu. Radi, radi, pijaca, ne boj se. Dobar dan, vaše poštovanje. Ej, pozdravljam, čekam. Kako si, brate? Evo, standardno. E, neka, samo radi. Dođi mali ovamo na centar da protrunimo o litijumu kaku. Bravo, se dođi, gore ćemo biti. Važi. Ovo je latka. Marka jeste, alat jeste, slabo ide.
Imame. Papuče, pa ovo su klompe. A ide li prodaja? Ide, pa eto, lepo. Ide, lepo danas, a i vetrovito. Lepo vreme. Dobro, begam, ajde pozdravljam vas. Vidim, ima svačega. E, to bajo. E, to mi je drago. Ajde, pozdravljam. Najbolje želim. A pa nema naroda, nema prodaje, nema, sve je tuga ovo, i sad je tuga. Nema žita. Evo ti Gorana tamo. Da vidimo. Evo dvojicu na lovar. A živi su tu. Pozdrav za Mačva Info kanal. Je Mačva Info? Jeste. Isto ne bare. Najbolji. YouTube kanal. Sad da li je najbolji, to je nešto treći. Najveći izbor sigurno i cena niža, manja marža, je li tako? Dobro, hajde, pozdravljam te. Jel ovo ovde knjiga dužnika? Štand, evo. Knjiga dužnika. Evo daješ, kako, šta se dešava. Jao. I kaže, lako je rale, ne lako ba je, kako? Dok ne, ovde na jednu tablu, ne, kao što sam ja radio, kamer, papir, jedan. Kao ovi uopšte nešto kite na tablu, pa... Jeste, jeste. Ajde, pozdravljam, sretna prodaja. Ajde, pa tako je. Jeste. Thank you.
Da, tebe ne snimam, dobro, ajde, nećemo. Šta pitaš ti, zašto? Šta mislite o litijumu, o iskopanju litijuma? To mlađi ljudi, mi stariji prepuštamo to. Dobro, dobro, dobro. Ja sam Milica. Dobar dan, gospodjo. Zdravo. Hoćemo malo da udarimo neku priču o litijumu. Hvatio nas je, gotovi. Babo je med i žene, nije. Da, idem žene, ajde pozdravljam vas. Ide li prodaja? Nema vas dugo, ide. Pa nema ništa ovdje na ovoj pijaci u Bogatiću. Pa nema. Pa slabo. Slabo. Nema ni naroda. Pa šta da radimo, tako je. Hajde, pozdravljam, nema me.
slučajuću, ako ne bude uradio, radite ono što sam uradio s tobom. Evo, ovo je moj kralj sa snimanja. Svaki četvrtak ima, ja upucam tamo na... Nema svaki. Baj dobro, nije baš svaki. A Ruma ima. Da. Begam, ajde, redko dobar. Dobar dan, najbolji poštare, kako ste? Ekstra Milinko. Ajde, pozdravljam te, izvoli. Dođi ovo da ti kažem cenu, samo da se vratim, dođi. Dobar dan.